kao što vidite, kačika trenutno spava. Eto ga, vidite ga. Sad ćemo ga uplašiti. Jao, šta je, Stefane? Šta se dešava? Malo sam ti telefon da bi snimao. Šta ćemo snimati? Evo, dođi, malo sam tu uplašio, izvini. Dođi. Dođi. Ide. Pozdrav! Ćao! Evo, idemo u moju sobu. I sad, pauzirat ćemo video i sad ću ja spavati. Pozdrav! Ćao! Kao sad ja spavam? Evo, sad Stefan spava. Da mu vratim ono što je meni uradio. Ajde! Šta je bilo? Šta radiš to? Ništa. Rekli smo da ćemo snimati klip. Da, jo. Ajde idemo. Koja ti je ideja? Šta da radimo? Pa danas smo snimiti neki dobar noć. Eto, pauzirat ću video i javljam se kad sam oprao zube. Možemo da krenemo. Eto, idemo. Ja sam tu stavio tablet kad sam te uplašio. Idemo. Dođi, nećemo ovdje ovdje previše. Sunce, gdje bi ti? Pa gdje ti hoćeš? Svejedno mi je, sad ti dajem odluku. Tu usedi u ovu fotelju kod kompjutera. O, pa nemaš mjesta, ajde. Ma nema, ali ja mogu da te snim. Da te, jo, da snim. Evo ti ovako, tu sedi, ja ću ovdje ti namestim. Pošto ja sam ovo izbrla, ovo ću da sklonim. Odakle, baš ovdje odretnu. O čemu se radi, šta bi ti sad? Izmislio sam neku dobru igru, koju ćemo danas snimati, ali baš je dobra. Tako da ne znam da ću vam se svidjeti, ako vam se snimi, obavezno bacite like. Šta je to, kako se zove ta igra? Policajac, neki, nemam pojma. Nemam pojma, ja ću malo da smanjim. Bojno vam jako ljudi. Dobro, je ovo super. E sad, ovdje imamo da policijska auta. A to što je problem da je mi nemamo ništa. A tu imam jednog dva lopova, koji su odratni, koji imaju puške, evo vidite, kad izađem, sad ću mi da pucaju. Čekaj, potrčim malo. Bojim se previše, neću. Sad ću da porujem sa autom, znači, znam ja šta ću, neću ovo smeće. Ja ću da uzem ovo, pogled, Audi R8. Ovo je previše brzo. Ono se tamo zakucali, zašto su budale. A mi smo loši policajci. Tako da mi idemo da jurimo, mi smo pandur. I mi idemo. Juriše! U što otera? Ostanem že kontorisati. Ne, ne! Jer zakuca se, ne! Dobro. E, vidite ovo video? Malo si pokosio travu. A ja ću ići dalje po travi, zašto smo pandur. Mi smo jako loši. Ja ću sad ovo da preskočim. Ovo ću da ostavim ovdje. Ovo mi je smeće, ovo mi ne treba. Šta, skočio si u more? Ovo što plivaš? Šta, ideš na ostrovo? Ma idem tamo. Šta ima tamo? Ma ništa, ja tamo se vidim. Malo ćemo plivamo. Da vidimo šta je tamo. Ako uspam, ako ne umre do tamo. Evo već polako umire, gotovo. Evo ga, pritisnem ovo, sad ću ono umreti. Umreće, evo vidite, srce mi se polako troši. Umreće, ne može da ono ne strži. Hoće li vidite pesmu kako je zanimljiva, a ona je baš tužna. Što
Šta da ovo bago je tako? Užasno.